Na pitanje zašto smo tu, pa odgovaramo na to zato što je u našoj veštini i u našem delovanju prenosiva poruka koju uvek, pa i ovde sada možemo podeliti sa vama. Pitagorejci su poznavali 9 elemenata planetarnog sistema, a tetraktisom su iscrtavali 10 monada i verovali da je 10 broj harmonije. 9 poliartista poznaje i 10. I monadnom nizu stvara dovoljan razlog da ponovo otvori vrata ove palate kulture. Hvala Rajhlu i na ružičastom mermeru čvrstoj boji iluzije koji očito imaju nestalne duše umetnika. Hvala svima vama koji verujete da u Politehničkoj školi, kući obrazovanja, žive svi ovi ljudi.